I hvala što ste kliknuli na ovaj klip i danas ćemo snimati jedan tutorial. Kako snimati ekran svog telefona. Znači svi misle tu treba da se rootuje i sve to. Ali ne. I da, nemojte pokušavati rootovati telefon. Ja sam ga rootovao i pogledajte. Sad mi je svaki neki problem sa antivirusom. Evo King Root, ne mogu da ga instaliram. Bolje nemojte da ga rootujete. Da bude tako. E sad, kucajte, Mobizen, meni je tu već ukucano i odete tu. Sad, kad ga otvorite, prvo ima da vam, prvo ima valjda da vam izađe nešto se kako loginujete preko Facebooka. I sad, ima da vam izađu ko neke stranice i tu strelice. Vi samo kliknete na tu strelicu i na kraju kad dođete ima i start Mobizen. Vi kliknete tu. E sad ima da vam izađe ovo polje i vi kliknete recording screen. Kad ste ga kliknuli izaći će vam sad neki tutorial kako ga stavite tu i da ovdje kad ima pauza, fotografija i sve i svašta nešto. I dobro, to je bilo to za epizodu, nadam se da ste nešto saznali, naučili, lupite like, share, subscribe i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!